braće i sestre, Duh Sveti progovori o dosta meni kroz izlaganje brata Vladimira Čižmanskog. Pošto je dao primer da ja pecam ribe, kako sam ušao u penziju, nekako sam se posvetio, kao mali bio sam pored tate na vodi i to. Onda kad se radilo nije bilo vremena, ali u 16. godini Gospod me zaustavio i ja sam primio njega kroz jednu propoved brata jednog Šandora iz Miškolca Mađarske, koji je našao tačnu tačku kod mene, pošto sam hteo da budem fudbaler i trčao sam brzo, da se bavim sportom. I on govori, meni su slomili nogu i popačke su u klin zakrčene. I tako da nekoliko nas mladi smo ovo sad tamo prihvatili, 67. godine, 3. maja, to bilo, ne može zaboraviti. Radost i sledbenje Hrista. Došlo je posao, ženio, deca, sve dalje ide kako brat Vlado kaže mnogo. I je to zahtev državati i porodicu i sve, ali šta je prioritet? Je bilo, znači, ovako kad gledamo, idite, propovedajte evanđelje po celom svetu, gospodin je rekao, Jeruzalem, Samarija i tako dalje. I koji dan sam tako slušao i zato sam nekako se prijavio da bi podelio s vama što neka pomoć svakom nama jednemu da vidimo gde smo zatajili ili šta je moglo više uraditi. Ipak sada u ovim godinama ne možu vratiti to, da je trebalo više propovedati. Ono, znate, učauri se čovjek u crkvi nekada, onako, formalnost neka dođe i dođeš u crkvu, odeš i nekako misliš da je to sve gotovo i da to tako ide. I nekako smo bili naučeni možda više da dođu neverni u crkvu, ne da mi idemo i tražimo ljude. Naučavanje je bilo, imali smo propovednike iz inostranstva, dosta toga, učenja, ali zapostavili smo na prvom mestu da propovedamo evanđelje, tu radosnu vest. Ali neću da se izgovaram na nikog, gledajući nazad sve, da učenicu, ovi ribari su ostavili svoje mreže, išli za Gospodom. Iako, znate, posle, kad je Gospod izustao, kaže, idemo da lovimo ribe, jel? Da se vrate. Ali vjerujem da nisu oni, to na prvom mjestu bilo, nego oni su ipak išli propovedati. I apostol Pavle, nama ne zna bošcima, najviše je Gospod ga upotrebio za nas, Evropi i tako dalje. I to što sam hteo da kažem je, možda ste čuli, tu knjižica koja je bila Sofija pere i propoveda. Ona je imala želju da ide negde u Afriku kao misionari drugi, treba ići negde, jel? Oni koji ne poznaju Hrista ili tamo bi još evanđelje da nije došlo. Ona je bila spremačica, kao možda vi neke sestre, jako puno iz Kisača, Petrovca, Padine, Kovačice, znate da idu u Beograd, Novi Sad, da spremaju. Tako i ona radila. I onda je Gospod pregovorio u tom više spratnici. Pa ko je tu? Pa tu je neko iz Afrike, tu dole je neko iz druge zemlje i to. Imaš prilike da svedočiš tim tu gde radiš. Jeste. Onda dao primjer ovaj brat što je govorio da velike evangelizacije koje su se dešavale 20. veku je najveći iz njih bio Billy Graham. Sam ga služao tako 16-godišnji kad sam se obratio u Zagrebu, je bilo nas 5000 tamo. To je bila
komunistička zemlja, onda to je bilo bum, da je on došao tamo da propovelja i stvarno po kiši niko nismo otišli, on se divio do podne, posle podne, kako je rekao, gradilo sunce i pored bolnice i molio se i za te bolesne. Ali, kaže, ispitivanje je došlo da na tim velikim propovedima, evangelizacijama, ostalo je verno Gospode i sledilo je samo 2-3%. A kako drugčije? Drugčije to što smo, kažem, zapostavili je da jedan na jedan. Znači, moj rođak, moja deca, komšija, tamo gde radim, gde god se nalazim, došlo mi je to, znate, nekada je hrišćani biti u vojsci, imati Bibliju, nije bilo lako. Onda je jedan govorio, kako si imao problema, nisam ni znali da sam hrišćan. To je žalosno, da ljudi pored koje zažive, možda znaju da idem u crkvu, ali šta konkretno smo mi uradili sa tim ljudima koji su nam dati? Reći ovaj primjer koji je dao ovaj brat. Kaže, došli su u novu kuću, komšinica, ne voli hrišćane nikako, nije kontakt, nije mogao da bude. I njen sin je se razboleo i oni muž i žena su rešili da skuvaju u jedno lonče, neku hranu i da odnesu. Ona je to uzela, zatvorila. O nekoliko dana ona pita, a gde vi to idete, u kojoj crkvu vi to idete? I tako dalje. Pa imamo, kaže, imamo i sestre koje je tako, možete doći, to. I na kraju, ta žena je prihvatila Hrista i voditelj je postala drugim ženama. Znači, promjena. Mislim da se hvalim da sam ja nešto mnogo u vojsci svedočio. Ali jedno ušli smo da spavamo, čitao sam iz Evanđelja Jovana, neki su se rugali, neki... Kaže, ajde, čitaj, kaže. Čitao sam iz Jovana, to je najbolje Evanđelje gde mogu ljudi prihvatiti Gospoda, čuti. Onda, sa Bjelađevcima, žao mi je za tog čoveka, Bogdan Mihajlović. On je bio kurir u štabu i ja sam mu dao mnoge knjige od Sigura Alevića, znate da je on pisao, da sve propovedi i tako. Da mi je to imao, našli su mu to, taj oficir, kaže, ko ti je to dao? On je rekao, jedan vojnik koji je otišao, nije rekao, da sam ja. Idemo tako, šetamo, on kaže, kako možeš da se obrati čovjek, kako možeš da uzeti, pa možeš tu neko bilo groblje, šetali smo tamo, na lepoj šumadi. Ja sam mu govorio, ali je to bilo malo, vidim. Onako, možda stihijski. Nisam se toliko posvetio tom čoveku. Znate da posle jedno 30 godina došlo mi je na srce ili otišao kući i kad se vratio, onda je rekao, to je neki sekta koji ti govori. I on se mene izbjegao. Ali, kako da dođem, znam da je kod Doboja negde, neki kelner je bio, lep dečko crni. I ja dobijem informacije u Doboju. Kaže, ima Bukajlović firma. Ja nazovem ono, oče, brate, sin je tamo. Ima tu firmu. Pa kaže, to mi je stric, kaže, a njega se ubili. Dobio sam suprugu, ali ono nije mene znala, nisam mogu ništa više. Nije to u ratu bilo, nego ovako nešto, šta se desilo. Hoću da kažem, imamo te prilike u životu. Gospod nam daje, dao nam taj mandat da svaki jedan imamo taj dar da govorimo šta je Gospod Isus uradio u našim životima. Da li je ta promjena? Ali ako malo zapamtimo od ovoga svega, ali je važno da ta reč, evanđelja, je dobra i za nas verujuće. Da se preispitujemo, da li smo uverili, tamo piše Božja reč.
Koliko ljubimo Gospoda? Bilo je rečeno, ja sam bio radostan kad sam primio Gospoda, svima govorio o Kolomenišu iz Banata na stanici. Kući sam došao, roditelji nisu tamo bili. To je radost bila, jel? Onda kaže, šta se desilo s vama? Tako ste ljubili Hrista i sada. Tako da je potrebno ta obnova naša duhovna. Vidite što ću spomenuti, došlo mi kako na to. Emisija, ne gledam, nikad nisam ovaj nehrišćanske, neduhovne pesme, ali nikad nije kasno. Ima. Neki žinka i to sa ljubavlju. Ljudi koji nisu uspeli nešto u životu kao pevači, dođu u tim 50-im ili kojim više godinama i to. I zato želim da kažem, nikad nije kasno, ja koji imam 73 godina, dao sam nekima kalendare, nešto, trudimo se na neki način, ali stvarno treba da se molimo za te ljude s kojima se susrećamo, da im kažemo da ne izgube svoju dušu za večnost, nego da mogu da prihvate Gospoda Isusa. Neću da čitam, imao sam ono, tamo u Filipljanima je, apostol Pavle kaže, koji je bio u zatvoru, i kaže, neki propovedaju Hrista s radošću, a neki propovedaju kao i zavisti ili nekako ukor ili u tom smislu. Ali kako god on kaže, ja se radujem da se propoveda evanđelje. Na razne načine. Neki su naš jednom u našoj crkvi prihvatio, baš brat kad je Billy Graham govorio preko televizije. Preko radija. Monte Carlo nekad je se slušao. Na Facebooku i na svugde sad ima to, ali kad bi nam Gospod dao na srce da bismo posvetili naš život koji nam Bog dao još koliko kome, da vidimo te koji žive s nama pored, da bismo pomogli da nađu Gospoda Isa Hrista, da prihvate Gospoda Isa, da ta žal ljubavi naša treba da bude za grešnike, za izgubljene, da vidimo da Bog je dao svog Gospoda Isa Hrista za svakog čoveka grešnika. I neka bi blagoslovio nas, uhrabrio da govorimo ljudima, da im pomognemo mnogim nedaćama su, opasnostima, ljudi uzimaju sebi život, vidimo i mlađi umiru i potrebno je da neko im kaže, u Rimljanima poslanici kaže, kako će da prihvate Gospoda, kako da se spasu ako ne čuju, ako ne bude propovednika. A mi smo ti koji možemo da pomognemo svaki jedan. Ne treba da idemo ko zna gde. Hvala Gospodu, brate je pozvao Gospodu Podgoricu, jel? Danka Stacinsku, brat Vlada je bio jedno vreme u Minhenju i tamo propoved. Hvala Gospodu, upotrebio nas Gospod neke koji smo mogli, evo, graditi taj kamp Betel, gde su mnogi deca, mladi mogli tamo prihvatiti Gospoda. I to je evanđelje bilo i to je korisno, sigurno, hvala Gospodu i za to, ali nikad nije kasno da propovedamo, da govorimo ljudima, da ljubimo ljude, grešnike. On je došao, Gospod Isus, za grešnike, ne za prave.